U tom trenutku pažnju je privuklo nešto što se belilo uz ogradu. Ko bi tu zasadio cveće? Pogledala je malo bolje. Bele hrizanteme. Glasio je govorio o njima. Treba da ih ubere. Uopšte nemoj da ih gledaš. Htela je da se opravda, da kaže kako uopšte ne gleda u hrizanteme nego ono čvornovato drvo iza njih. Ali nije mogla da otkloni pogled. Lepe su. Mića se namrštio. Jer deca kao ti ne brinu o cveću kako treba. Sad ti se čini lepo, ali uvenuće bez korena. Stajao je tako da nije mogla da vidi cveće. Nisam ni mislila da ga bere. Žila je počela da cvili i da je vuče za rukav. Nije bila iskrena. Mića je uzdahnuo. Hrizanteme, posebno bele, jesu cveće mrtvih. Zato se obično sade ovde, razumeš? Klimnula je, ali nije sasvim shvatila. Znala je za gomilu običaja vezanih za mrtve, ali ovo je bilo nešto novo. Pa zar ne misliš da je mi onda baš ovde mesto i da ne treba niko da ih uznemirava? Ovo je rekao sasvim tiho, skoro prijateljski. Ipak njoj je zaličilo na upozorenje. Žila je nestrpljivo zalajao. Eto, čak i on misli da treba da ideš. Bolje da ga poslušaš. On je samo pas. Vi ste ga uplašili. Ima još, izvinite. Ima još. Ima još, da. Mića se podsmehnuo. Znam ga duže nego ti. Psi, osim što imaju jači njuh, mnogo bolje vide i čuju od ljudi. Ko zna, možda pokušava da te zaštiti. Razmisli o tome. Uperio je snop baterijske lampe u cveće, pa u nju. Samo nemoj da dolaziš više noću, jesi čula? Klimnula je. Dobro, idem. Znala je da je Mića posmatra. Osjećala je njegov pogled na leđima. Brzo se provukla kroz rupu u ogradi. Žile je prišao cveću, onjušio ga, pa se brzo provukao kroz rupu. Mića je glasno pročistio grlo, a onda se udaljio tromim korakom. Svetlost lampe lagano je prelazila preko spomenika. Nastupila je tišina. Šta misliš? Je li otišao? Sakrila se u žbunju iza ograde. Čekala je, ne dišući. Žile je zacvileo. Žile, čekaj me tu. Promolila je glavu kroz ogradu, pa se tiho provukla. Dopuzala je do hrizantema i pomirisala ih. Cveće ko cveće. Razmišljala je šta da radi. Glasio je rekao da ubere hrizanteme. Ali Mića je rekao da to ne radi, kao da je znao. A šta je ona sad radila pored nekakvog žbunja? Razmišljala da li da posluša tajanstveni glas s groblja. Odmahnula je glavu. To je bilo suludo. Možda da samo ode kući i sve zaboravi. Skoro da je tako i uradila. Ali onda je pomislila na dane koji dolaze, na tatu, koliko će sve biti jednolično i sivo. Vetar je počeo jače da duva i ona se stresla. Ma sigurno nije ništa strašno. Ubrala je jedan cvet, samo jedan. Iza ograde Žile je glasno zalajao. Uspaničila se. Šta ako Mića čuje? Ćuti, Žile, to je samo vetar. U daljini je opazila slabu svetlost baterijske lampe. Bolje da pobegne. Kada se želja izgubila i zadihana krenula kući, za Žiletom, tamna senka prešla je preko hrizantena. E, to je sad to. Aleksandra, kaži mi, zbog čega si se ti odlučila da tvoj prvi roman bude za decu, kako uopšte došlo do toga da bude roman? Da, hoću. Pa pre svega nisam se odlučila da bude za decu, nikad nisam razmišljala o tome da pišem bilo šta za decu, jer sam se plašila da bi mi se nekako uvek potkrala neka mračna tema, neke morbidne stvari kojima sam ja sklona za one koji ne znaju u svojim scenarijima ili dramama, ali se nekako nametnulo potpuno čudno jer sam pisala scenariju na četvrtoj godini studija upravo o ovoj devojčici i potpuno ista priča i bilo je nešto mračnije u toj verziji i onda sam shvatila da mi negde prija, da pišem za decu, mi negde prije da pišem možda devojčici koje sam ja nekad bila, deci koje sam ja nekad poznavala, koji su sada moji vršnjaci ili su stariji od mene, i da govorim o ovoj temi o kojoj nisam čula u, kako da kažem, mom detinjstvu da se govorilo, a opet da ubacim te fantastične elemente kojima sam od uvek bila sklona, pogotovo u detinjstvu kada sam čitala i sama knjige za decu. Koja dečja literatura je uticala i kako na tvoje odrastanje, a potom i na tvoje stvaralaštvo? Ne, dobro, a Heidi? Ne znam da sam dosadna, ali Heidi, stvarno prvi roman koji sam pročitala ikada,
I ako već pričamo sada o mašti, pošto Heidi je realizam, to znamo, nema ničeg fantastičnog u njenoj priči, to je prosto devojčica sa planine koja je to, njoj je tamo super sa dedom, onda biva primorana, dobro se da ne objašnjam, da ode u Frankfurt, vraća se, ali planina je bila za mene magično mesto. Te, i Švajcarska kao takva, i prosto te koze sa kojima se ona igrala, taj slobodan život koji je živala, potpuno neopterećena odraslim, sumornim i tako da kažem nekim suvoprednim stvarima. Tako da ona mi je otvorila ta vrat u knježenost, posle toga je naravno došla Koralina koja mi je bila velika inspiracija, Pipi Duga Čarapa koja takođe isto kao Heidi ne želi da se povinuje pravilima, da kažemo, svetu odraslih. Zatim Harry Potter, naravno, devojčica šestog meseca koja je čitao, znam da su fenomenalne knjige. Šta bi to još moglo da bude? Pa sve Gaiman-ove knjige. Onda, ja se sjećam, pa čak i tinejdžerske knjige kao što su Princezini dnevnici ili Georgia Nicholson. Sve te knjige koje možda i nemaju fantastičan element u sebi su negde uticale na mene i na moj razvoj i na stvari koje ja želim od života prvo, a kasnije i od svog stvaralaštva. Ali nisam rekla knjize ništa. Izvini, reci, da hoćeš da kažeš ukratko o čemu se radi. Da, hoću. Pa ovako, roman počinje dan pre željenog 12. rođendana, to je glavna junakinja. Njen otac je poginuo u saobraćajnoj nesreći 6 meseci pre početka romana i ona prirodno ne želi da slavi svoj rođendan, ne želi da nastavi sa životom onako kakav je bio pre, krivi svoju majku, zašto ona deluje kao da želi što pre da zaboravi oca, kao, odnosno svog muža, kao da želi što pre da zaboravi njegovu smrt i da nastave dalje. Pritom, u njenu kuću su selila tetka Marija, koja je onako jedna bučna, plava žena koja je, kažem, drčna i žustra i smeta joj jer je sve svoje stvari preselila na tavan, gde je njen otac svirao violine, jer je bio profesor violine u osnovnoj muzičkoj školi. Želja ima još jednog najboljeg prijatelja koji je komšija, Luku, sa kojim je izuzetno bliska, ali se njihova veza prekida ovako postepeno zbog njenog udaljavanja od realnosti, zbog njenog udaljavanja od svojih vršnjaka, jer ona ne želi više da ide u školu, ne želi da učestvuje u nekim normalnim svakodnevnim aktivnostima i sve više se okreće groblju, jer tamo može da bude nasamo sa ocem. I pri jednoj poseti groblju začuje tajanstveni glas, dečiji glas, koji govori da ubere tajanstveno cveće, bele hrizanteme koje rastu samo na groblju, i da će onda on moći da se pojavi pred njom. I to je negde uvod, ja ne bih htjela dalje, zato što... Dobro, nećemo spojlovati. Spuk je malo, da, neću dalje da pričam, ali to je otprilike uvod i kada želja, kao što smo videli iz ovog dela, ubere cvet hrizanteme, sve se za nju drastično menja. Da, ona ulazi u neki magični svet koji će promeniti njen život. Da. Hvala ti, Aleksandra. Kaže mi, u stvari, pitanje za kritičarku, pre svega, kakva književnost je danas deci potrebna i kako se Aleksandrin roman u to uklapa po vašem mišljenju? Prosto, deca danas vole da čitaju ono što se njih trenutno tiče, nekih problema sa kojima se oni suočavaju, kao što je, recimo, nasilje na internetu ili problemi sa ishranom ili, kao što ovde vidimo, gubitak bliske osobe. Aleksandrina knjiga se odlično uklapa iz više razloga. Ja bih pre svega istakla to što je junakinja romana, devojčica, i ta tema gde se ona bori sa gubitkom oca. Takođe, ta junakinja je delatna, ona nije devojčica koja je onako povučena, mirna, koja, kako se obično nekako stereotipno govori o ženskim likovima u književnosti, već je to devojčica koja ima svoje interesovanje, vrlo je tvrdoglava, buntovna, i zbog tih svojih karakteristika ona upada u različite probleme, ali istovremeno ona uspeva i da ispliva iz njih zbog te karakterizacije koju je autorka daje. Aleksandra, devojčica žena je odrasta u tmurama malo bezimenu gradu u koji niko ne dolazi, kako si rekla. Na kojoj meni je to vranje i zašto? Pa pričala smo o ovome, a jeste u nekoj meri vranje, naravno da jeste, zato što je to moj grad i onda naravno da sam jednim delom pisala o njemu i bio je izvor inspiracije, ali ne bih baš nazvala ni vranje, ali bilo koji drugi mali grad tmurnim i sivim. Ja mislim da postoji određena doza magičnog realizma u romanu, gde se želi zbog njenog emotivnog stanja, sve oko nje čini sivo i tako učmalo, i da ona vidi samo stare ljude, da ona vidi samo pogrebne opreme, odnosno ranjene
pogrom oko sebe, cvećeve, groblja, vidi nemoćne, tako pogrbljene, stare, a dece gotovo da nema, ja ih nigde ne spominjam, čak i kako da kažem, u pogledu gde je Želja u osnovnoj školi, ona je izdvojena od ostalih. Ja nijednom ne spominjam drugu decu, osim njenog najboljeg prijatelja i novog tajanstvenog prijatelja. Deca ne postojala. Mislim da je to više kroz negde njenu perspektivu. I da ukoliko je detetu ili bilo kome teško iz nekog ozbiljnog razloga, da će to uticati na viđenje okoline i da će se okolina menjati u skladu sa nečim stanjem. Tako da u tom smislu jeste, Vranje je tmurno i odgrudno za svakog ko se tako osjeća. I divno i lepo, pošto naprema meni bilo divno i lepo kad sam bila mala i kad sam gledala kroz te neke, nisu ružičaste naočare, su bile žute. A i žute malo mi nema. Tako da bile su žute naočare, ja sam Vranje videla kao jedan divan super grad, ali kada sam odrasla, porasla, da treba još da rastem, videla da ima mnogo mana, videla da ima mnogo nedostataka, da je ograničavajuće na mnogim nivoima, ali se ta srž i ta ljubav i dalje održala. Tako da mislim da Želja ipak voli svoj mali grad u koji niko ne dolazi. Aleksandra, razni su primjeri u književnosti dečijeg bega u drugu realnost u trenutku suočavanja sa bolom, bolim odrastanjem, Koraljinu su pomenula, Pipi dugu čarapu, tu je Alisa u zemlji čuda, Charlie fabrika čokolade itd. Zbog čega misliš da je mašta odgovor i sredstvo za pravo odrastanje? Pa, okej, čekaj da radim. Pa mašta koja mene odmah asocira na bajku, naravno, zato što on postiče bajku i bavi se njom, predstavlja odličnu metaforu za nošenje sa stvarnim problemima. Zato što, evo na primjer, imali smo, to sam se sad setila, Bojana, morat ću da spomenem predstavu Peter Pan, gde je kapetan Kuka zapravo bio figura oca, koji ne žele da dozvoli, nije htjela da dozvoli Vendi da spava i dalje sa braćom jer je morala da odraste i onda se rađa čitav taj svet ne dođe, ali to je dosta pametno i dosta lepo, ja sećam, bila sam odušena na predstavu. Gde se otac pretvara u kapetana Kuku, što nije naravno u crtanom filmu, to je sad jedno novo tumačenje. I ovde vidimo, baš na primjeru, baš ovo što si rekla, kako mašta može da pomogne da se izborimo sa problemima u realnosti. E sada, negde, ja mislim da deca, skoro svako dete, ne bih baš išla toliko daleko da kažem svako, ima svoj neki izmaštani svet. Da li je to svet video igara, koji je potpuno legitiman, da li je to svet sad knjiga, znači književnosti, generalno pesama, filmova, serija, društvenih igara ili prosto igara na polju kao što su žmurke, mačke, levničiće koje sve već behu. Prosto ja mislim da sve te igre i izmaštavanje određenih situacija, izmaštavanje određenih karaktera, podražavanje određenih situacija nama negde kao da nas guraju ka stvarnom svetu, da mu priđemo sa tim nekim novim izmišljenim rešenjima koje smo već probali u nekom drugom svetu, onda znamo da tamo funkcionišu, onda će funkcionisati u stvarnosti. Kada se borimo protiv čudovišta, na primjer, u nekoj video igri, mi možda razmišljamo o našem šefu na poslu, na primjer, ili razmišljamo možda o nekom autoritetu koji nas nervira i mi ćemo možda svoje neko nezadovoljstvo izraziti tako. Ili ćemo razmišljati možda o neuzvraćenoj ljubavi. I onda ćemo svoju neku frustraciju opet izraziti u tom izmaštanom svetu i onda je to nekako, čini mi se, zdravije i lepše za sve. Da, da, odlično. Tako da ne važi samo za decu, ne važi samo za decu, važi za sve nas. Ja ću samo da se nadovežem sada na ovo što si pričala. Kaži mi, da li misliš da mašta može da bude i opasna i gde se tu postavlja granica? Kako da iskoristimo da ipak ostane? Da, pa ja sam pričala o tom težištu, prvo čim kažeš mašta je opasna, ono pomislim na onaj slučaj sa Teletubbiesima kad su deca skakali u bure, ja mislim da je to da, to je svim u glavi, ali ne mora da bude tako sada ekstremno. Mislim da uvek treba da postoji težište u realnosti. Ako je neko u teškoj depresiji, na primjer, što mu je život gori ovako u stvarnom svetu, on se sve više povlači prirodno u nešto izmišljeno gde mu je lakše. I to sad za decu jesu izmaštani svetovi, za odrasle su to, da kažemo, razne supstance ili razne kao opasna ponašanja kojima se mi koristimo da bi pobegli ili učinili stvarnost lepšom. Ali kada postoji težište u realnosti kao što su prijatelji, porodica, rođaci, posao, kućni ljubimci, ljubavnici, šta god, i kada je to neki zdrav odnos, mislim da se onda tu, to je kao neki konopac koji je oko našeg struka, i onda uvek ćemo znati put nazad. Mislim, ja da tako gledam, kao da ulaziš u neki lavirint, a onda si označio put i sad znaš da se vratiš. Ali, mislim, da uvek potreban oprez, jer vrlo brzo može da se
kako da kažem, da se padne u tu neku rupu iz koje, ne da nema izlaza, ali bi trebalo dosta da se pomoći, da se izađe, onda sad tu stupaju već neka veštačka pomagala, kao što su, ne znam, terapija, kao što su, terapija, svima potrebno, da. Tako da nije nemoguće izaći, hoću da kažem, iz nekog jako teškog stanja u koji čovek upadne. Naravno, možda je potrebna pomoć sa strane, to nije sramota priznati, ali uvek postoji izlaz, ali je dobro imati u starom svetu nekog koga volimo ili nešto što volimo da nas uvek povuče nazad. Da, i ti se čak to i simbolički predstavljala u svom romanu kao narukvicu ženinog druga. Da, narukvica koja... Da, jeste, jer ona je podsjeća na to što ima u pravom svetu što je vredno živjeti. Za šta vredno živjeti. Da, hvala ti. Želja je baš lepo ime. Suzana joj se široko osmehivala. Bila je rumena i imala je jarku crvenu kosu. Pa kako si? Neprestano je lupkala roze hemijskom sa perom na vrhu, što je počelo da je nervira, i nije skidala osmeh s lica. To nije moglo da bude normalno. Trava jarko zelena. Sva ta deca, okačena po zidovima ordinacije, bila su vesela. Toliko vesela da joj se učinilo da će pući od sve te silne radosti. A najradije ne bi odgovarala na pitanja. Ajde onda da ja tebe pitam, jel može tako? Valjda. Suzana je pljesnula rukama, kao da je njen odgovor nešto najlepše što je čula tog dana. Jel voliš da se igraš napolju s decom? Dobro, sad je loše vreme, ali eto kad je sunčano, hm? Pa, uvijek je loše vreme. Suzana se glasno nasmejala. Opet joj je bilo jasno zbog čega. Govorila je istinu. Dobro, onda da promenim pitanje. Da li se igraš sa decom kada pada kiša? Ponekad. Nije videla svrhu ovih pitanja. Da li je sunčano ili pada kiša, da li se igra ili se ne igra s decom, ništa od toga nije bitno. Ništa ne može da vrati tatu. A znala je da je to razlog njenog dolaska. Nasmijana Suzana je ustala da otvori prozor. Čačkala je zub noktom. Mora da joj se parče lešnika negde zaglavilo. A je li imaš najboljeg prijatelja ili prijateljicu? Imam. Prijatelja. Da, reći će joj za Vuka. Baš da vidi šta će joj na to odgovoriti. Mogla je da priča o Luki i onda bi sve bilo normalno. Da su je ovde doveli pre par dana, možda bi bilo drugačije. Ali Luka je ljut, a ona je sada imala mnogo važnija posla. A ko je to, ako smem da pitam? Suzana je sela. Zove se Vuk. Želja je primetila da je Suzana otvorila neki blokčić i počela da piskara nešto u njemu. A šta to pišete? Ma samo crtam nešto. I mi odrasli moramo da se zabavljamo, zar ne? Pa šta radite ti i Vuk? Normalne stvari. Fino, fino. On je vrlo usamljen jer nema drugih prijatelja osim mene. Izgledalo je kao da se Suzana zabrinula. Pa nije valjda kad su deca sama, ne valja kad su deca sama, nikako. Zato treba da se boravi napolju s drugima. Znaš, neka to pomaže da se ne bude tužan. Da li se slažeš sa mnom? Pa da, mislim da je srećniji otkako se družim. Aha, sad je uopšte nije gledala. Samo je brzo zapisivala sve što je Želja govorila. Mogla je da joj kaže najveću glupost, ona bi to zapisala. On je potpuno sam, znate. Živi na groblju. Suzana se na trenutak zbunila, pa se onda nervozno nasmijala. Jer je mrtav. Suzana je glasno pročistila grlo. Da, umro je od pada s ringišpila. Pre 5 godina. Ja sam ga upoznala kada sam ubrala hrizantemin cvet. To je razlog što mogu da ga vidim. I eto, lepo se družimo od tada. Vidim da si veoma bistra devojčica, ali hajde da obećamo nešto jedna drugoj. Nećemo izmišljati stvari koje ne postoje zato što se plašimo da pričamo o stvarnom problemu, a? Ništa ja ne izmišljam. Lepo je što imaš bujnu maštu, stvarno jeste. Ali nekad mora da se odvoji ono što je stvarno od onoga što bismo voleli da bude. Suzana se široko osmehnula. Uzdahnula je. Čak i kad je govorila istinu, svi su mislili da je izmišlja. Isto kao mama ili Luka. Stegla je šaku u pesnicu. Mislim da treba da pričamo o tvom tati. Sat na zidu je otkucao 3 puta. Ne. Zalupila je vratima ordinacije toliko jako
da je mama poskočila sa stolice. Nije ništa pitala. Videla je da su joj oči pune suza. Sad je nije bilo briga hoće li ljudi primetiti. Kao što smo rekli, žena ima 12 godina i nedavno se susrela sa smrću oca. Aleksandra, kaži mi, da li misliš da deca koja se ranije susretnu sa smrću brže odrastu ili naprotiv prođu kroz neku neminovnu fazu regresije? Kako ti to doživljavaš? Pa to je mač sa dve oštrice, zato što da, trauma ih natera da brže sazre u nekim oblastima, u nekim delovima, ali ja mislim da tada usvoje određene obrasce koji funkcionišu tada, da ne bi razmišljali o traumi, onda kad porastu, mislim da se pojave neke pukotine tu i onda neminovno, kao što si i rekla, prođu kroz fazu regresije koja, mogu da kažem, mora da se desi da bi se čovek opet sastavio. I možda, možda, kada bi se kroz ovakvu vrstu traume prolazilo sa više osjećaja, uz veću podršku okoline i bližnjih, možda se ta regresija ne bi ni desila. Ali to su moje nagađanja, nisam psihologa, nema. Da, meni se nekako čini, ono, posmatrajući praksu i kao ljudi oko sebe, da ko to mora da se desi, što negde znači da detinjstvo ne može da se izbriše, kao detinjstvo, kroz detinjstvo mora se prođe i kroz odrastanje mora se prođe, pa makar to bilo i sa 40, kao zavisi kad se ta agresija desi. Da, da, redko postoji mnogo srećno detinjstvo, ali... Da. Ali sad su srećne neki način, da. Šta god. Ali dobro, to je malo fatalistički, da, kao da. Mora da se... Nemam pojma. Da, mora se odrasti. Dobro, da, mora se odrasti, a to je često malo bolno, ali ne mora mnogo da bude. Ne, mora, pa zavisi. Mašta tu. Da. Okej. Okay. Aleksandra, da li si ti imala neki svoj izmišljeni svet dok si odrastala i da li imaš i dalje? Imam. Dobro. Da pričam o tom. Pa ne, imam. Imala sam, ja sam mislila životinje priču samo. A šta si mislila? Da životinje priču samo da imaju tajnu neku da mu i kažu, da ću da odem u neki svet i tamo ću imam neka, ne znam, ratnica, šta god. I onda, sećam se, ja stojim na terasi, neki golubovi lete tu. I to nije bilo jako davno, zapravo. I ja gledam i kao, ajde, kaže mi nešto. Kaže mi, ono me gleda samo... Naravno, odletali su i to je top. Ali dobro, dalje pričam sa životinjama. Da, tako da se to... Poznajem, ja znam da ti imenuješ muve, na primjer, muve su Miljana i tako muve, da. Muve Miljana, uvijek da. Ali sve muve su Miljane. Ali dobro, mislim da dobro, ja sad šalim. Ali jesam imala, naravno, verovala sam u svakakve stvari, od Deda Mraza do Vila, do... Ne znam šta još ima, mislim veštice, naravno, dobro, sad verujem u veštice. Eko, pa se htjela pitam u šta da, ali to nekako, danas. Pa da, pa čvrsto verujem u sve to, samo što okay. Neću misliti, ako mislim da mogu da letim, neću skočiti sa zgrade, jer podsvesno znam da ne, baš ću i umreću, to je to. Ali mislim da ta neka, kako da kažem, verovanje uvek mora, uvek, ne moraju, ali bi trebalo da se zadrže zato što zaista nam život čine bajkovitim i lepšim. Mm-hmm. Tako da ne, neću nikad odustati od toga i da veštice postoje. To je to. Da se slažem. Nema šta tu da se priča. To je to. Hvala ti. Aleksandra, kao što sam rekla na početku, ti si završila dramaturgiju. Kaži mi, kako je dramaturgija uticala na tvoje stvaralaštvo koje se proteže očigledno kroz sve književne forme, gde te oslobodila, gde ograničila? Jesi uspela to negde sa sobom da, pa, da razgraniči? Ne znam iskreno još, ali uticala u smislu da sam ispekla zanat. Okay. To je to, zato što pisanje jeste zanat, kao što je friziranje ili kao što je obućarstvo, što je to potpuno ista stvar, samo je druga sfera stvaralaštva. A oslobodilo me, pa ne najprve da kažem da me ograničilo. Da se vratimo na dramaturgiju, šta je tebe dramaturgija naučila što možeš da koristiš i u svim drugim formama književnim kojima se baviš? Šta je to? Ne. Pa prvo planiranje, okay. Drugo... više ruka okay. određenog dela, onda uvidu karaktere, uvidu strukturu priče, kako sve to povezuje, šematski prikazi različitih žanrova, učenje o žanrovima, učenje o epohama, o kako da kažem, drugim stvaraocima, korištenje različitih medija za jednu potpuno, naprimer, desetu stvar. Ja sad pišem romana, bavim se pozorištem, bavim se filmom, radiom, videoigrama, a pišem roman koji ne postoji na repertoaru kod nas, na fakultetu. Ali svi ti alati koje sam dobila su mi pomogli da napišem ovaj roman. A mogu da kažem jedno da me ograničilo u mislima, u tom, u unutrašnjim monolozima, u opisivanju stvari i da sam to, možda sam ovde malo pustila sebe gde
gde sam pisala kako se Želja osjeća, šta ona sad misle, šta bi ona sad htela da uradi. Eto, evo, u ovom pogledu sa psihologičarkom, gde ona posmatra nju kako jede, pa mi sad imam uvid u to kako njoj to odvratno, kako ona nju gleda, nepoverljivo, ovo što je Marija pričala o patronizaciji, to se upravo dešava u ovom pogledu, to može da bude odličan primer, gde ona njoj kaže, pa gde si ti mala Želja, pa kako si ti pametna, dobra devojčica. Ne, ona jeste devojčica, ali će još malo biti žena, bukvalno za 2 godine, i ona zna da je to lažno i zna da, se, da pokušava da se spusti do njenog nivoa, da je ona mala dobra devojčica koja se nešto osjeća tužno, pa evo sad nek uzme čokoladu. I njoj je to jasno. I onda u tom smislu sam malo približila njena razmišljanja, njena osjećanja u romanu, dok, na primjer, kada bi ovo bio film, mi bi videli na njenom izrazu lica, videli bi u krupnom planu, videli bi po nekim reakcijama, videli bi možda detalj te čokolade koju sad ja lupam, ali ova suzana psihologička gužva, vidimo Želju koju, na primjer, gleda i smetaju to, i onda bi zaključila iz toga. A ovdje imamo napisano njen tok misli. To je razlika. Mada to nije ni ograničenje, to je prosto su druge forme. I svaka ima svoje lepote. Da. Šta ti je dalje u planu kada je u pitanju tvoje stvaralaštvo? Da, pa evo sad da dramatizuje ovo. Pa ne, to znam da kažem, ne, sad pričam ovo, očigledno ću da se bavim ovim i radit ću na dramatizaciji, svakako ću baš da se posvetim, pa kad mi izađu pesme, nakon toga, ne znam, imam u planu razne stvari, da zanima me razne stvari, da kao teme za romane, ako pričamo o književnosti, a što se tiče pozorišta, to je sada otvoren prostor, tu postoje mnoge mogućnosti, a što se tiče filma i televizije, kako šta bude dolazilo, ali i o tome intenzivno razmišljala, ne mogu se ništa kažem, konkretno. Dobro, neću se spojlaš. Pa neću, pošto stalno to vem. Ja bih zamolila tebe, Bojana, da pročitaš i još jedan. Na poslednji deo. Da. Pesma o crnoj ptici. Nije sve pesma ovdje. Da, nije sve pesma. Svetlo na tavanu je prigušeno. Želja je u pidžami bosa. Protrlja oči rukama. Ispred stoji njen tata sa violinom u ruci. Okrenut joj leđima. Tata, ali on se ne okreće. Mirno stoji i svira pesmu o crnoj ptici. Onoj koja je htjela da dotakne nebo, a svi su joj se smejali. Tata, da znaš da sam sanjala kako sviraš. On kao da ne čuje. Ona stoji pomalo zbunjena, hoće da mu priđe, ali se suzdrži. Odjednom on počne da peva. Jedna ptica, crna, mala, želi nešto čudno, drugo, što pre nje niko nije. Sve do neba plavog, vedrog želi ona da stigne. Nisu htjeli da veruju da je tako nešto moguće, jer pre nje niko nije. Ipak, ptica crna mala jednog dana na put krene, do oblaka, pa još više, širi krila, pa još brže, mala ptica do neba stigla, kljunom ga probala. I svi su u čudu stali, tužni, smešni, jer joj nisu verovali. Učinio se da tata plače, ne vidi, ali je sigurno u to. On odloži violinu na sto, prišla mu je, ali on izbegava da je pogleda. Tata, čuješ li me? Cima ga za rukav, ali on je zagledan u daljinu. Zašto nećeš da me pogledaš, tata? Molim te, tata. Pušta ga. Oči joj se napune suzama.